Možete da mi kažete odakle ste? Iz Bora. Zbog čega ste danas ovde? Pa, došli smo evo, da podržimo našeg predsjednika Aleksandra Vučića, da pokažemo našu snagu. Ne treba nam razdvajanje Srbije, treba nam jedinstvo, trebamo svi da budemo na pravom putu, na pravom mestu. I ovako nam sa strane prete svi, tako da ja smatram da je pravo vreme, pravo mesto, da se svi ujedinimo, skupimo na jednom mestu, da ne bude ono, ostaste Srbi pod jednom šljivom. Ko je po vašem mišljenju odgovoran za podelu u društvu? Da li samo političari ili narode? Ako samo političari, ko od političara? I jedni i drugi. I jedni i drugi. A mislim da je više narod odgovoran za tu podelu. Ajde sad, trebalo bi vođa, slažem se, treba i pozicija i opozicija, ali svi treba da radimo u interesu ove naše Srbije. Odakle ste? Iz Jagode. Zbog čega ste danas ovde? Došli smo da damo podršku Aleksandru Vučiću, ali ne samo njemu, nego i koaliciji koja vodi ovu državu, a to je Svez jedinstva Srbije. Pa vidite da su sad počelo okupljanja raznih grupacija ljudi. Ja ne kažem da su ljudi podeljeni, tamo posla, mi smo jedan narod. Ali ljudi izražavaju svoje mišljenja na ovaj način, šetnjom i izlaskom na ulici. Pa evo sad želimo da čujemo poruku ovoj drugoj grupi. Znate da su okupljanja sad ovih danama, iako su neka su narod ima pravo da da svoje mišljenje. A mi na ovaj način želimo, eto i mi, da pokažemo nešto, da izađemo, da pokažemo da nije samo tako, da ima ljudi koji misle drugačije. Pa znate šta, ja ne kažem da je narod podeljen, mi svi volimo Srbiju na svoj način. Znači oni vole na ovaj način, mi na ovaj, tako da narod je opet ponavljam jedan, samo su mišljenja podeljene, što je dobro. Znači ovo je demokratija, ljudi imaju pravo na svoje mišljenje. Ja sam iz Jagodine. Zbog čega ste danas ovde? Pa došlo je malo čujemo na šta će ne kaže Vučić i ovo šta. Pa to on isti ovo. Pa da kaže narodu šta će da rade ove godine, iduće godine, da bude mir u ovoj zemlji, da deca rade, da idu u školu, da se ponašanje i sve to bude dobro. Pa. Ne treba da se delimo. To je isto narod, srpski narod, mi smo braća, da se družimo, da se pomažemo, da radimo, da stvaramo naše dece, da ima, evo, ja sam penzioner, da sam penzioner, znači da moja deca idu u školu, da rade, da bude mirno, da ne bude rata, zašto? Se borimo. Iz Bora smo došli, smo da podržavamo ovaj predsjednik Aleksandra Vučića, nema ga bolji u Srbiju, ja se ne sećam za boljeg predsjednika. Došli smo 30 autobusa, 1500 ljudi, pre beda je bilo, nije bilo zaposlenje, nije bilo ničega bolje, sad mnogo dobro je u Srbiji. A odakle ste? Iz Paraćina. Zbog čega ste danas ovde? Ovde smo da podržimo našeg predsjednika i da damo snagu, da mu damo snagu da uspe u onome što je naumio za ovu Srbiju. Šta mislite, za šta mu je potrebna ta snaga, šta je naumio? Naumio je da izvuče Srbiju iz klešta nedađa koje su nas pritisnu sa svih strana. Šta je po vama svrha ovog okupljanja danas? Da se pokaže da je narod uz predsjednika i uz vlast ove države. Koju biste vi poruku poslali sa ovog skupa da možete? Da mogu, da pošaljem poruku, rekao bih da bude mir i napredak, rad i zapošljavanje u ovoj zemlji, a ne da se džabalebari i da se ništa ne radi. Društvo jeste podeljeno, ali nije podeljeno srazmerno, nego je velika većina za ovu vlast i za Vučića, a mala manjina je za stranke koje hoće preko ulice da dođe na vlast. Ja sam iz najmlađe opštine u Republici Srpskoj, to je Stanari. Pa došli smo organizovano za podršku našem Vučiću, predsjedniku Republike Srpske i Srbije isto. Poruka moja bi bila poruka mira, da se nekako uljudimo, složimo, to je jedina poruka. Ja sam dole s juga, živim ovdje u Beogradu. Čega ste danas na ovom skupu? Valjda je to svima jasno. Možete nam pojasniti? Ne mogu da pojasnim, svako treba da ima svoj. Da razmisli, to su dobre veste što Srbije ide napred. To je nešto što je... A vi možete da pošaljete poruku sa ovog skupa. Koji biste poruku vi poslali? Da ljudi mogu da vide da njihove porodice imaju budućnost. I poštovanje. Da li je srpsko društvo podeljeno i ukoliko jeste, koga deli? Da li političari... Neću da se mešam u politiku, to me ne interesuje. Samo me interesuje da moja deca žive dobro. Prijatno.